Gde ste bre ljudi? I ovo je 3. epizoda u Ligačima serijalu. Ah, gde je ono moje vozilo? Evo ga, ha, ha, ha. Par minuta kasnije. Sad mogu da uništim celu čimu. Da, gospodare, da. Ah, što je lep dan u čimi. Nije u mom prizoru, Eris. Strinure, uzmi i stavi u naše vozilo. Dobro, gospodare. Dobrodošli u našu kolekciju, Eris. Odlično, Strinure. Sad se vrati, gde si tamo i stojao. Sad moram da te čuvam, Eris. Nemam izbora. Što je lep dan u čimi, ali mislim da će se pojavi ono Surfanger i da me napane. Bio si u pravu. O ne, sad ima vozilo, u pomoć. Ne bi išla Valet, ovde je Frox. O, Froxe, kako se dugo nismo videli. Znam kako smo se ratovali. Da, Surfangeri, sad ću da ti se uništim. Mislim da ću pasti. Auć. Tako ti treba, Surfangere, da ti se osvetim. I drugari, to je kraj epizode. Ćao.